U ulici Balkanskoj u mirnom delu Jakova nalazi se park Dečija radost. Pod sloganom Najlepše napolju, ovaj park pruža mogućnost da se najmlađi zabave u bezbednom i prirodnom okruženju. Ovaj park je već postojao, u ranijem periodu se koristio i danas se koristi, hvala Bogu, ima dosta dece. Kao neki parkovi koje smo radili ove godine, on je na izuzetno interesantnoj lokaciji iz razloga jer nema nekog preteranog saobraćaja. Dakle, izdvojen je od te, da kažemo, najveće frekvencije gde prolaze gradski autobusi i druga vozila. U proteklom periodu obnovljen je i obogaćen sadržaj ovog parka. Sve ove sprave koje vidite tu iza mene su nove. Dakle, to su sprave koje su dodate. Stare sprave koje su bile potrošene već i oronule su sklonjene. Ceo ovaj ambijent je upotpunjen ovim stazicama koje onda definišu mesto za prolazak i za šetnju i za igranje dece. Ono što smo takođe dodali su klupe i ovaj deo priče oko zaštite životne sredine, dakle kante koje smo postavili da se sačuva ovo, da se ne baca đubre i da se smanji što više posao opet za nas jer mi to uređujemo. Ovaj park je imao prednost u tome što je smešten na parceli bogatoj zelenilom, tako da će aktivnosti javnog preduzeća Surčin u narednom periodu biti isključivo usmerene na postavljanje dodatnih sadržaja. Ono što sad vidite je samo deo jedan celog tog segmenta koji je zamišljen. U produžetku su planirane dodatne sprave koje bi obogatile aktivnosti ovde u ovom parku, jer ovaj park je sam po sebi poseban jer zauzima ogromnu površinu koja je zelena, kažem opet izdvojena od te cele frekvencije saobraćaja, izuzetno interesantna za decu koje u ovom kraju ima poprilično. Po rečima meštana, ovaj park sa osveženim i obogaćenim sadržajem će im mnogo značiti.